ти створив? І що хочеш від мене? Паснучена Зинаїша, треба ли ти помочь? Нема мені помочі. Вероятно, чу ціле ночі сакупляти пепел по кучі. А сутра ме чека бандера као ова овде врата. Драга мачиха је рекла, ако не проучим ову књижурину, не могу присуствовати балу. А й када ме буде питала, шта ти анђела знаш о нашим познатим личностима, мала анђела? То јест ово овде јадна ја, може да се слика тако усликана, могу лепо да се придружим некој икони. А й када мачиха почне да се крсти предавно вича, црна анђела, црна незнавице, опет си нас обрукала. I ta crna anđela, i to sam opet ja. Nemoj tako, tebi će Bog podariti uspeha i sreće, jer on svaki trun građuje, a nepravdu ispravlja.
i tamo mudri svetac. Ma gde ti pošao? Stani, nema tamo nikoga. Molim vas, skorite se. Vodi, ne uči, pametnice malo, a mi ćemo sve učiti do sledećeg bala.